gira, da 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 tira, usse zeme, moje gira, da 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 tira. Rolan, slanje. U glavi mi truva svira, da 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 tira, usse zeme, moje gira, da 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 tira. Drugari? U glavi mi truba svira, da da, da da tira. Drugari? Pazi ovde kreće. A mene niko nije obavestio. A šta sada radim? Jao, ptičice. Šta je ovo ovde? Tako znači. Mogli tako. Pa nije klavir za sečenje drva, drvendeke jedne. Mučitelji moje duše, zar se tako postupa sa jadnom violinom i sa sirotom trubom i sa bespomoćnom gitarom? Ne. Vi ste bezosećajni i nemate dušu. A ja sam hteo još da vas vodim u operu. Još sam se ovako i udesio. Bez veze, to zaista nema smisla. Branko, izvini, nećemo više nikada. Ma šta izvini, nema izvini. Klaviru se ti izvini. Samo ne verujem da će on da vam oprosti ovo mučenje. Oprosti vam, Branko, pa da idemo u operu. Ma ne dolazite u obzir. Vi ne zaslužujete čari jedne opere. A ko zna šta bi tamo radili? Sigurno bi pričali naglas i smejali bi se. Najverovatnije bi uleteli u orkestar i uništili sve instrumente. Opera ne dolazi u obzir. Ma ne vedite da je moj sviš. Ali molite, Branko, čuo sam da je lepo. Ma je da, ja znam da je lepo, ali ne dolazi u obzir, ne dolazi u obzir. Molite, pa bit ćemo da je lepo. Ne, ništa. O, ček, pardon. Zove me telefonski razgovor. Ne zovete. Alo? Jeste, ja sam. A, ti si Miki. E, zove me Miki iz Radio Beograda, drugstor ozbiljne muzike. Šta ima novo? A, ne dolazi u obzir. Ja bih rado skoknuo do tebe, ali moje drugare ozbiljna muzika uopšte ne interesuje. Treba da vidiš samo šta su uradili od muzičke sobe. Kako sam ja kriv, molim te lepo, kako? Možda si u pravu, samo kako ove nevaljalce da naučim da slušaju muziku i da vole instrumente kad se oni jedino vole da se gađaju sa njima? Dobro, pokušat ću da ih naučim, ali sumnjam. U svakom slučaju, ako uspem da ih nešto naučim, ako uspem da nešto napravim od njih, skoknućemo do tebe. Ćao. Drugari, kriv sam koliko i vi. Sada ćemo zajedno da prođemo jednu školu iz koje ćete svi izaći kao diplomirani ljubitelji svega onog što je najmuzikalnije u muzici. Kako sam bio glup.
Potpuno sam zaboravio da je moja baka mene na jedvite jade odvukla u operu i onda je sirota tamo crvenela. Odstidao sam se ja, vrteo, šuškao, zevao i na kraju je zaspao u krilu. Nisi ti kriv, Branko, sigurno si bio umoran. Uveče je bila opera, a uveče se deci spava. Dame i gospodo, da ja vas prvo pitam šta je ovo što mi danas učimo? Šta je to muzika? Muzika je kada se peva na svadbi. Si. Muzika je kada se peva ptica. Muzika je kada se peva ptica. Čekaj, polako. Muzika je kada sviraš na bubanj. Jeste. Muzika je kada sviraš na bubanj. Muzika je kada sviraš na ovaj... Kako se zove ovo? Frulica. Mikrofon. Kad pevaš u mikrofon, jeste. I mikrofon. U šta se sve svira muzika? U šta? Evo joj! Da li je, molim vas, poslušajte malo, da li je ovo muzika? Evo vidi ovako, čekaj samo da uvatimo sve gde treba. Slušaj. To je muzika. Je li to muzika, a? Nije. A nije, naravno da nije. Ti možeš i u instrumente da dižeš buku i da to nije muzika, a možeš i u nešto što nije instrument, kao na primjer češalj, da praviš muziku. Evo vidi. Ali u principu, češanje je za češljanje, a instrumenti su za sviranje. Truba, violina, saksofon, gramofon. Muzika vam je, drugari moji, jedna neopipljiva, neuhvatljiva stvar. Ne možeš da je pipneš, možeš samo da je čuješ. Baš me zanima, šta vi mislite o tome? Kako muzika govori? Muzika svira tako nešto čudno, neobično. Prosto ne može da se opiše. Tačno. Muzika je baš malo čudna i neopišljiva. Neopisiva. Neopisiva. Ali vrlo jasno govori uz pomoć tonova i zvukova koje proizvodi ljudski glas i muzički, ovi muzički, volim? Instrumenti. Prvo muziciranje je ljudsko pevanje. Jedan rimski pesnik s kojim se ja slažem kaže da je čovjek izmislio pevanje kada je pokušao da oponaša cvrkutanje ptica i hujanje vetra. I tako smo došli do prvog muzičkog instrumenta. Ajde kažete koji je prvi muzički instrument? Koji? Truba. Mana? Nije. Sedite se, brzo. Gitara. Nije gitara, nije. Harmonika. Čekaj, stani, pazi, polako. Ma ko je šta? Ajde razmislite dobro. Koji je najstariji, najsavršeniji i najjeftiniji žičani instrument na svetu? Truba. Klavir. Harmonik. Ne znate. Ajde svi lepo ruke na grlo. I kaži, la la la, bubanj, la la la, jel osjetite kako nešto vibrira tu ispod ruku, la la la, la la la, la ma ma ma, ta ta ta, de da da, ba ba ba, tra la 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 la, ta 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 ti ra ra. A, čujete to brujanje, to treperenje ovde u grlu, a? To su glasne žice. Tačno. Vazduh, kako izlazi iz pluća, on prelazi preko glasnih žica i prebira po njima kao što ja prebiram po žicama ove gitare. Ajde malo još da prebiramo po našim glasnim žicama. La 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 la. La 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 la. La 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 li la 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 la. La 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 la. La la li la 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 la. Odlično, divno. Ovo je zaista dobro. Nisam ni znao da tako dobro sviramo. Polako. Opet ste počeli da mi ličite na onaj divljački pećinski orkestar, samo što su pećinski ljudi svirali u nešto drugo. Oni nisu imali instrumente, nego su imali koske i panjeve, pa su svirali u panjeve. Divljaci jedni. Nema smisla da nam kažeš da smo divljaci
kad se mi trudimo da budemo kulturni svirači. Pardon, izvini. Znam da hoćete da postanete muzički kulturni i zato nastavljamo sa muzičkim obrazovanjem. Svi instrumenti dele se u tri grupe. To su vam udarački instrumenti, u njih se... Udara. Ovi gudački instrumenti, u njih se... Gudi. I duvački instrumenti, u koje se... Duva. Prvo ćemo da savladamo ove udaračke instrumente. To su... Šta ti imaš tamo? Šta piće? Ajde, sviraj malo. Evo, vidite, iako su ovi štapići, takozvani klavezi, najjednostavniji muzički instrument, Miljan ipak ne zna svira. Pazi, ne smiješ da ga držiš ovako, onda je tup ton. Nego staviš ovako na ruku labavo, tako i onda. Ajmo. Ako štapiće poređemo ovako u jedan red, onda dobijemo malo komplikovaniji udarački instrument. Naravno, štapići moraju da su različitih dužina. To se zove ksilofon. Jesi zapamtio ti kako se zove tvoj instrument? Ksilofon. Ovaj instrument zove se triangl, zato što ima tri angla, ili tri ugla. Triangl može da bude različitih veličina. A sad ćemo da proučimo glavni udarački instrument, bubanj. Vrlo zgodna stvar. Svašta možeš da mu radiš. Možeš da ga kucneš. Izvolite. Možeš da mu lupiš čvrgu. Ili matkolu. Možeš da ga tresneš šamarčinom. Njemu ništa, jedino ne sme da se probuši. Ili onda više ne bude bubanj, bude truba. A i nema potrebe da ga bušimo kad unutra nema ništa. To vam je jedan valjak presvučen kožom koji bez ikakve tajne svira kad ga lupiš po glavi. Tresni ga malo. Ajde, sviraj. Još ako dodamo ove zvečke, koje se zovu marakas i dajre, odmah dobijemo orkestar. Ajde da čujem sve udaračke instrumente zajedno. Ajdemo. Da sviram, ne mogu da sviram u prazne ruke. Pa prazne ruke su ti bile prvi udarački instrument. Evo kako je to bilo. Još davno, u vreme dok su ljudi živjeli u pećinama i zvali se pećinski ljudi, zbio se ovakav jedan događaj. Sedjeli su tako jedan put oko vatre, bila zima, ladno, cića, svi su cvokotali, znaš, jel vatra šta? Vatra te greje od napreda. Sa leđa piri kroz one pećine da se smrzneš. I jedan od njih koji je bio velika smrza ustane malo da se ugreje i krene ovako. Iskako, skako dok se nije ugrejao, znaš. A to se toliko dopao ovim ostalim pećincima da su opalili aplauz. Bravo, bravo. A taj aplauz se dopao ovom pećincu što se smrzavao. To je bio prvi Travoltić, znate. I rekao je, ako vi meni još aplaudirate, ja ću još da se tresem. I onda su oni nastavili da mu aplaudiraju. A on je nastavio. Brrn, brrn. E, sad, znate šta, kako su oni to pljeskali, ruke im otekle ovako. I onda su uzeli šta su našli, neko drvo, pa dva drvceta, pa onda kamen, pa su se lupali po zemlji. I tako su nastali udarački instrumenti. Ajmo malo. Ajde i udarači. Ajde, čujem ceo orkestar.
Uf, al sam se zaduvao. To znači da su na redu duvački instrumenti. U duvačke instrumente se od davnina duvalo. Uf, stvarno sam se zaduvao. I to ne samo radi uživanja i zabave, nego duvali su vojnici da objave juriš ili da objave pobedu. Duvalo se na viteškim turnirima pred žestoke okršaje. Duvalo se u kraljevskim palatama kad se kralj pojavljivao. Duvali su lovci u rog. Duvali su pastiri u frulice. Ali kao što su prvi udarački instrumenti bili ove prazne ruke, tako su prvi duvački instrumenti bili šta? Prazna usta. Aj to svi imate da vas čujem. A tek posle su došli ovakvi instrumenti kao na primjer frulica. Šta vam je lepše? Prazna usta ili frulica? Prazna usta. Prazna usta. Meni se više sviđa frula. Ajde vas vidim šta kažete za blok flautu. Pa i meni se blok flauta više sviđa od frule. Ajmo da vidimo šta misle moji drugari o trubi. Uf, a? Šta kažeš? Meni se više sviđa truba. Aj, truba je zgodna. A pazi evo šta kažete vi za trombon. Vrlo zanimljiv instrument. Trombon. Molim vas. Ma nemojte vi meni ovo. Daj, rešite se, da li više volite frulicu, blok flautu, trubu ili trombon? Ajde, šta vam se najviše sviđa? Trombon! Čekaj, uopšte niste složeni. Normalno, Branko, da ne možemo da se složimo kad su nam ukusi različiti. A moj ukus je specijalan, ja zato volim ovaj specijalni instrument koji se zove oboa. Nažalost, ne znam baš Bog zna kako da sviram ovo. Ostali su nam, Branko, samo još žičani instrumenti, pa da sve znamo. Najveći žičani instrument je kontrabas. Jedini veći žičani instrument od kontrabasa su dva kontrabasa. Slušajte kako zvuči i razmišljajte na šta vam liči ova muzika. Meni to liči na korake od džina. Meni se to čini kao da se neko šunja kao zmrak. A na šta vam liči ova nežna muzika sa gitare? A, na šta vam ovo liči? Branko, meni je vesela ova muzika, kao za svarbi. Tatatirci moji, muzika može da izrazi i veselje, i tugu, i krupne korake, i sitne korake, ali da vidimo kako to izvode profesionalci.
Zatvorite malo oči i uživajte. Pozeliti. Zdravo, ja sam Branko, ko si ti? Ja sam Stefan Milenković. Je li, Stefane, ili ti znaš da sviraš violinu ili samo nosiš ovako okolo? Pa znam. Pa dobro, otkud ti ovde u vrtiću? Pa evo, sretao sam ulicom, čujem ovde svira Vivaldi, pa sam se začudio otkud Vivaldi u vrtiću. Pa šta si ti mislio? Da se u vrtiću svira samo ringe, ringe, raja? A, moramo i mi malo da se obrazujemo, slušamo ozbiljnu muziku. Nego, nažalost, niko od nas ne zna da svira gudačke instrumente, pa smo morali da slušamo ploču. Ali, ja se nadam da ćeš sada ti nešto da nam odsviraš. Drugari, pripremite se, ozbiljno se pripremite za ozbiljno slušanje ozbiljne muzike. Sajre, šta ste se umosili? Šta ste se ukočili? Nije ozbiljna muzika za sahrane. Opustite se i uživajte. Da znaš da si sjajan. Jelija, šta si nam to odsvirao? Pa odsvirao sam vam jednu kratku kompoziciju koju mi je tata poklonio kad je bila jednom nedelja, pa kako se zove, nije mogao ništa da mi kupi. Ja baš navalio bio da mi nešto kupi, pa je pokušao da mi nacrta, nije uspeo, nije mi se sviđao taj crtež, pa je pokušao nešto da mi napiše i eto, setio se da mi napiše jednu kompoziciju malo. E, to sam odsvirao. E, sad ćemo i mi tebi nešto da odsviramo, naravno uz pomoć gramofona, jer mi nismo takvi majstori kao ti. E, šta bih hteo da čuješ? Pa, hteo bih da mi odsvirate jedan deo iz Čarobnog šuma. Nema problema, voliš Mozarta, znači nema problema. Jao, ima problema. Baš to nemam. Ali nema problema, zato što ja znam jednog drugara na radiju, sad će on to nama pusti. Alo, Drakstor ozbiljne muzike? Miki, si ti? E, Branko Kockica ovde, slušaj. Da znaš kako smo se obrazovali, šta smo sve naučili iz muzike, potpuno smo spremni za slušanje ozbiljne muzike, ali ne možemo da navratimo do tebe. Imamo jednog specijalnog gosta ovde. Nego pusti ti nama Čarobnu frulu. Si?